Ja vičem u gatu, brate, prvo i osnovno, u Veneciji majmune majmunski nema trolebus. Znači, to možda se voziš po Zagrebu u trolebusu, ali u Veneciji idu brodići, brate. Znači, nema ulica, reka, brate moj. I kako se zove, mi stižemo tamo, ja sam pričao, tamo jedna moja drugarica, ona tu živi već 10 godina, bla bla bla, ona će da nam pokaže sve što treba da vidimo, ovo ono. I kažem u gatu, a ko živi s njom? Pa rekao, ima cimerku, a cimerka je pijanista. Gleda baba mene ovako, pijanista, a? Dobro, dolazimo mi u Veneciju. Ja još par puta provukao tu priču, ono, slušaj to, ovo je najjača priča, ovo ko vic. Dolazimo mi u Veneciju, sve strava, bla bla bla, uzimamo onaj brodić, vozimo, o, kak je ovo, dobro stari, o, snima baba sve ovo, ono. Mi tamo kao, brate, a da nije glupo, kao da mi ima, rekao, opušteno, to mi je drugarica, nije ništa glupo, rekao, i ovaj cool je druga, njena drugarica s kojom živi, pijanistkinja, naša, kako ovo. Mi se vidjeli s tom devojkom, pravila na palačinke, šetali malo po Veneciji, ovo, ono, prošao jedan dan, prošao drugi dan, gledam u gatu ovu ribu, naš, i sad previše mu je normalna, kapiraš, ono, a on stvarno normalna devojka. Kaže, brat, meni drugi dan, brate, mogu te pitam nešto? A reci mi, Tevra, a što ovako normalna riba živi sa pijancem? Rekao, molim? Pa kaže, ti si mi rekao da je ona njena kao cimerka pijanac. Pa rekao, nije pijanac, majmune majmunski, nego pijanista, klavir. A viče on, ao, a ja sve vrijeme mislim ona živi sa pijancem.